Ti, koji sada držiš telefon u ruči, nemoj da propustiš ovu poruku. Nije slučajno što si je video. Danas Gospod želi da dotakne tvoje srce i da blagoslovi tvoj dom. Dozvoli mi da se pomolim za tebe. Bog vidi tvoj umor, tvoje strahove, misli koje ti ne daju da spavaš i on suze koje niko drugi ne primećuje. Neka te Gospod uteši, neka skine svaki teret sa tebe, neka odagna tugu i nemir iz tvoga srce i da ti znaš da nisi sam. Bog je uz tebe. Neka očisti tvoje srce i iskeli sve rane koje nosiš godinama. Neka blagoslovi tvoj dom, tvoju deciju, tvoje unuke i sve koje voliš. Neka ih zaštiti od bolesti, od bola zbog gubitka najmilijih i od svakog zla. Neka njegova svetlost obasja tvoj dom, tvoj put i tvoje snove. Neka pošalje svoje anđelje da stoje na vratima tvoga doma, da te čuvaju u svakom koraku i u svakom novom početku. Neka mir Božji i njegova ljubav ispun tvoj dom, a njegova sila neka te podigne u svakom teškom danu. Gospode, molim te, iskeli telo i dušu ove osobe. Uzmi njegov bolj, njegov strah i umor i daruj mu mir koji mu sada toliko treba. Verujem, Gospode, da tvoja blagodat danas silazi na njega, nju, jer i najtamnija noć mora da ustupi mesto zori. Ako primaš ovu molitvu, napiši u srcu svoje amin i podeli ovaj blagoslov sa onima koje voliš danas. Pomoć Božja neka dođe u tvoj dom. Amen.